Dame i gospodo, dobrodošli na kanal Balkan Design. Vi gledate novi tutorial. Ovoga puta pokazat ću vam malo kako se igram sa braševima, to jest pokazat ću vam kako da na kreativan način iskoristite braševe, a ne onako klasično. Naime, prvo ću vam pokazati kako se uopšte prave braševi. Verovatno se niste uopšte zapitali da li postoji mogućnost da vi napravite neki braš. Odgovor je da, i evo jednog prostog primjera. Prvo ću vam pokazati znači kako se pravi braš, a onda kako se i koristi, zbog čega mi uopšte treba da pravimo braševe. Evo, na primjer, recimo da znate da nacrtate jedan klas pšenice, onako jednostavno, sad ću da vam na brzinu nacrtam i da vam pokažem kako se pravi braš, a posle njegova namena. Evo, na primjer, neki početni oblik i pravimo zrna žita, eto, na primjer. Napravili smo jedno, dok ga još nismo zarotirali, držimo Alt i prenosimo na drugu stranu držeći Shift da bi bilo poravnato i opet držimo Alt da bismo okrenuli, naravno uključeni Smart Guides da bi to bilo sve onako lepo poravnato. Dobili smo ovaj određeni oblik kao dva zrna, sad ćemo ovaj da zarotiramo, idemo, kliknemo na njega, pa onda Transform i zarotiramo ovde za nekih, ajde nek bude 15 stepeni. Ovo ćemo da zarotiramo isto, ali u minus 15 stepeni. I dobili smo otprilike dva zrna. Šta radimo dalje? Okvirimo oba, držimo Alt, Shift, iskopiramo, smanjimo, spustimo i ovaj proces ponovimo nekoliko puta. Ja ću na brzinu, samo neću da ga cifram mnogo, da bi vam pokazao suštinu. I na kraju dodamo ovde kao neki vrh. Postavimo na sredinu, ovo sastavimo, idemo na Unite, opet idemo poravnamo na sredinu i dobili smo kao neki klas onako i treba da dodamo još kao stabiljku neku. Eto, opet ćemo onako na brzinu nešto da odradimo. Znači kliknemo na ovaj Anchor i jednostavno na tasturi pritiskamo strelicu na dole. I dobili smo kao neki klas, onako stabiljku neku sa zrnima. I opet idemo Unite. E sad, kako se pravi braš? Jednostavno ja sam ovde uključio opciju, to jest nisam, nemam ovde brašis, ali sam uključio ovde. Znači jednostavno kliknite na brašis i meni je već ovde uključen, ako ga već nemate. Pošto vam je tu uključen brašis, jednostavno samo ovaj objekat koji ste napravili prenesete ovde. I izaberete Art Brush. Kliknite ovde, ovde su neka osnovna podešavanja kad crtate kojim smerom će da se, ovaj, koji će smer da obuhvati i slično. Znači ovo je ovako ok, za sad možete ovde jednostavno stroke from bottom to top da bi onako kako pomerate miš u tom pravcu išlo ovako baš. Evo, ajde, izabrat ćemo to i kliknemo OK. Mi smo sad dobili taj braš i kako da ga iskoristimo. Zamislite da pravite neki logo i da imate određeni oblik, na primjer kao za pivaru. I treba okolo da bude kao što to često ima, ovaj, imali ste prilike da vidite različitih logova sa tom pšenicom koja ide u krug. Ja ću ovde kliknuti Ctrl-C, Ctrl-F i smanjiti. Iskloniti jedan deo, da to ne bi bilo, i zamislite da okolo treba da postavite kao taj snop žita i slično. Vi sa ovako nacrtanim brašom, ne možete, to jest onako sa onim oblikom nacrtanim, ne možete lepo da nacrtate da poprimi oblik. Ali ako uradite, kao što sam ja radio, ako napravite braš, vi ćete onda pritiskom na tasturu B odabrati ovaj tool,
Paintbrush tool i vi ćete jednostavno moći da probate da pratite ovaj oblik da biste ono što niste mogli klasičnim objektom uradili sa brush. Tako da ako hoćete da vam ovo bude kao venac okolo, vi jednostavno samo pratite ovako nešto, ja sam to otprilike uradio, znači jednostavno pratite taj oblik koji treba da stajete. I vi ste dobili taj brush, jednostavno ovo može mnogo lepše da se uradi, mnogo preciznije, ali ja sam samo dao ideju, znači kako i čemu služi. Da bi, ako ovo nije neka veličina ili oblik koji ste želili, vi možete da ga menjate ovde menjanjem stroke. Znači ako možete da smanjite, možete da smanjite stroke i da vidite kako skroz dobio drugi oblik, kako vi povećavate ili smanjujete ovaj stroke. Znači izaberte možda 0.75 ne odgovara, idete dalje i to je na primjer neki oblik koji ste hteli. Posle možete držeći Alt i Shift da iskopirate, pa onda opet držeći Alt kad ovako prevučete dobijete isto samo s druge strane. Eto ja sam... nek bude tako. Vratite pozadi i vi imate kao neki venac. Ovo može mnogo lepše da se uradi, ali već sam pomenuo jedno 5 puta zbog čega vi ovo uopšte radite. Znači napravite vi oblik koji vam odgovara i od njega napravite brush da biste posle mogli da koristite onako na kreativan način. Kako isto možete iskoristiti pravljenje brusha. Na primjer u pravljenju nekog logoa ili tribala. Evo čisto da vam dam ideju. Napravite, možda uzmete Polygon Tool, kliknete levi klik, izaberete broj stranica 3, OK, izaberete boju, nebitno, i zarotirate, znači držeći Shift, vi ovde možete da rotirate precizno na 45 stepeni, znači ide na 45 pa 90 i tako dalje, znači precizno rotiranje, držeći Shift. Šta ovde uradite? Idete na ovaj ovde Add Anchor Point Tool, kliknite bilo gde, ako vam je uključen Dynamic Smart Guides, vi možete ovde nacentrirate tačno na, kliknete na Anchor i namestite na sredinu. Onda jednostavno pritiskom na tastaturu menjate taj oblik i otprilike napravite ovako nešto. Ok, šta dalje radi? Idemo držeći Alt i Shift, naravno opet kopiranje, pa malo smanjimo, pravimo određen oblik kao jednostavno ličit će možda na neku ribu, riblju kost, ali evo vidjet ćete na kraju kako će da ispadne. E, kad ste dobili otprilike neku ovu veličinu, vi sad ovo možete da kopirate više puta pritiskom na Ctrl C i Ctrl F, vi ste ih kopirali na isto mesto, pomerite ga malo, u stvari jednostavno ne morate ni to. Ovo ovde kliknete, držite Alt, Shift i pomerite otprilike tu i ne morate ovo više da radite ručno, jednostavno kad ste ovo ovako jedan put odradili pritisnete Ctrl D i on ponavlja istu akciju koju je odradio. Ctrl D znači na isto razdalje, na isto veličinu. Možete nekoliko puta pritisnete, sve zavisi kako hoćete da vam izgleda. Znači Ctrl D, Ctrl D, ok. I sad od ovog malo ćemo da povećamo i to će sad kao da liči neku glavu ili šta li već. Napravimo još jedan trougao, koristit ćemo ovo ovde, Pen Tool, nalazi se i ovde, ja sam ga izbacio da mi bude lakše da se snađem. Znači kliknemo nešto što će da liči kao da su oči. Najbitno, ne morate mnogo da se trudite, zatvorite, promijenite boju u belo. I kad ste završili, prvo idete, obuhvatite sve, držeći Shift kliknite da izdvojite objekat van, idete na Unite i onda obuhvatite ponovo sve i Trim. Izbacite, to jest Ungroup i izbacite ovaj deo i sad ste vi dobili opet jedan oblik i šta sad treba da radite. Znači opet idete, uključite Brushes i napravite brush od tog oblika. Opet na Art Brush, OK. I opet OK. I mi smo dobili određeni oblik. Ja sam ranije već napravio jedan, tako da malo je lepše ispod ovoga, tako da ću taj drugi upotrebiti. Ovo je trenutni ovaj koji sam napravio brush, a ovo je jedan ranije koji sam napravio. I kako ovde da iskoristite, znači ovaj brush koji ste napravili. Tako što ćete, na primjer, izabrati ovde, fil će da bude bez boje.
izvrćete stroke crnu boju i jednostavno držeći shift se napraviti jedan krug. I šta ste vi uradili ovdje? Jednostavno izborom na određeni braš koji ste napravili vidjet ćete kakav je efekt svega ovoga što, o čemu vam ja pričam. Znači klikom vi dobijate jedan kao tribal neki oblik i to je ovaj jedan veoma fin i kreativan način da napravite nešto bez mnogo muke. Znači vidjeli ste od običnog kruga, od stroka i sa napravljenim određenim brašom vi ste napravili nešto skroz drugačije. Zašto bi se mučili, vjerojatno ne bi mogli ni da nacrtate, da ručno morate crtati. Možete da izaberete i ovo što ste radili prethodno, vidjet ćete kakav je efekt i šta ste vi to dobili. Možete bilo koji braš da izaberete, ajde ovaj zadnji koji sam, pa nije ni on baš ispao. A meni se iskreno najviše sviđa ovaj gore. Ok. Znači, ako radite neki tribal ili logo, vi možete veoma, veoma fino da iskoristite ovako praveći ove braše. Znači, ja dao sam vam samo ideju, a na vama je da iskoristite vaš kreativni potencijal i da se igrate sa ovim. Nadam se da vam je bilo interesantno i vidimo se do sljedećeg tutoriala. Pozdrav!